Gospodine Čelar, eto, dugo smo čekali da vas vidimo ovdje na terenu, ne samo vas, nego i vaše fudbalere. Polako se vraćamo u neki normalan život. Malo čas ste razgovarali sa fudbalerima. Evo da čujemo šta ste vi njima savjetovali i kako ste isplanirali da se radi do početka, odnosno do odigravanja prve utakmice. Nije bilo mnogo neuobičajene priče posle ovog karantina i posle današnjeg okupljanja. Poželao sam im dobrodošlicu, rekao sam im da sam srećan što smo se okupili ponovo. Nadam se da je period izolacije iza nas, da možemo se vratimo našem poslu, našem životu. Prošli smo kroz mere vlade Srbije koje su propisane i koje će još jedno vreme sigurno trajati. Mi ćemo se prilagoditi naravno tome, imamo kapacitete za to. I rekao sam momcima da je program ovih mini priprema već praktično i počeo prethodnom nedeljom kad su imali snažne treninge individualne. U ovoj nedelji imamo predviđena testiranja za sutra i određena merenja i sutrašnji dan je za nas bitan zbog sednice izvršnog odbora FSS-a gde će se konačno doneti odluka kada se nastavlja prvenstvo, u kojoj formi, koliko utakmica, praktično bitni detalji za nas da konačno iskreiramo taj trenažni proces koji je već 90% i u zavisnosti od toga i za nekoliko prijateljskih utakmica koje treba još da organizujemo. U principu sve je jasno, okupili smo se i nastavljamo sa radom. Naravno, nije lako ovako u vanrednim okolnostima kada treba poštovati preporuke, kažem preporuke vlade Srbije i zdravstvenog sistema, da se igrači sačuvaju. I zbog toga vas pitam, jesu li svi igrači zdravi? Šta kažu? Imamo nekoliko igrača koji imaju blaže forme. Mali Novak Petrović ima kožno oboljenje i Bojica Nikčević završava terapiju. Donji deo leđa mu je upaljen, posledica opet treninga koji su bili individualnih. On nam se sutra priključuje. Imamo Kostasa koji je u Grčkoj kod kuće od kad je krenulo vanredno stanje i sada čeka priliku da se vrati kada bude moguće da se pređu granice. Svi drugi su zdravi, vizualno izgledaju jako dobro, čak verujem i bolje nego što su izgledali u prethodnom periodu. Šalim se naravno, vidjet ćemo sutra na testovima. Testovi su nam bitni da prosto evidentiramo nulu sa koje polazimo i kao što ste rekli, preporuke zdravstvene zaštite igrača su isto tako i njihova fizička priprema i izlazak na utakmice koje će se vrlo brzo desiti ukoliko nisu dovoljno i adekvatno spremni. Pričamo sad ne o formi, pričamo samo o fizičkim karakteristikama da se jedna utakmica od 90 minuta izdrži. U bilo kojem doba godine i prvenstva je to ekstreman napor za svakog fudbalera. Mi verujemo da ćemo uspeti u ovome, ponavljam, ne svakidašnje za nas. Ljudi koriste, konsultuju se, koriste određene pristupe, ali niko zaista to nije prošao. Mnogo veći autoriteti u fudbalu od nas, od ovog stručnog štaba, nemaju preporuke za ovu situaciju da su je nekad doživali. Znači, prosto je nesvakidašnja za fudbal. Bili smo u jako dobroj formi. Nadamo se da će tako radnički nastaviti. Očekuje nas Zemun, ako se ne varam, u prvoj utakmici nastavka. To još ne znamo. To još ne znamo. Sutra, da. Ne znamo, sigurno je da će biti Zemun, da li kao predkolo ili kao deo rasporeda za tih nekoliko nedelja koje pretpostavljamo, ako se desi da se igraju 4 utakmice, tu treba da se organizuje finale kupa. Znate, sve je povezano, ako je taj scenarij, onda je potrebna i adekvatna pauza za igrače. Sve zavisi od sledećeg evropskog prvenstva, znači sve sledeće sezone trebalo bi da se završi do 20. maja. U kojoj formi, ko ispada, ko ulazi, to su pitanja za izvršni odbor FSS-a. Mi kao klub koji se takmiči u prvom rangu takmičenja ćemo se naravno prilagoditi odlukama zvaničnog saveza našeg i odradit ćemo to do kraja. Verujem, vi ste rekli, bili smo u dobroj formi, mi nismo rezultatski bili
dobri na početku prolećnog dela, ali pogotovo ona utakmica u Pazaru nam je dala jedan parametar, jedan presek da dolaze bolja vremena i da sigurno uspeli smo da stvorimo veliki broj šansi, igrali smo stvarno dobro, međutim i nedelja pred Zemun je bila fenomenalna, ako može po treningu da se oceni u kakvoj ste formi. Verujemo da ćemo stići do toga ponovo.